Dobrodošli ljudi, još jedan klip na mom kanalu RDL Games TV Serbia. Danas ćemo da igramo šah. Ko kaže da šah nije dobra igra? Pa hajde da krenemo. Stavit ćemo pijuna tu. Aha. Dobro. Dobro. Izvit ćemo ovako. Imam jednu ideju. Da mu navučem konja. A on će pojede svojim, pa ću ja da fajt i ćao. I o tebi. Ajde igraj. Zanimljiv potez, ali šah. Tako ćemo da igramo. Ne smije da mi jede ovo, jer ću ja da ga očistim. Tri godine kasnije. Jo, braćo moja mila. To bi bilo sve što se tiče ovog klipa. Vidimo se u sljedećem klipu vrlo uskoro.